prijatelji, poštovani posetioci Festivala Slobodnih reka, pre početka zvaničnog programa želeli bismo da vas zamolimo da se pridržavate mera zaštite koje su sada na snazi usled aktuelne situacije, da držite rastojanje, nosite masku i koristite dezinfikaciona sredstva. Hvala. Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Pokaži carsko lice, svetlo i veselo ko Vidanice. Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Ostani Srbije, davno si zaspala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Pozna sestra tvoja, uvek na te gleda, i ne da na te nikakvoga jeda. Hercegova zemlja i Čarna zemlje i ostrovi mora. Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Ostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srbije ozbudi. Poznata glumica Ljiljana Stipanović, poznatija kao Radojka iz popularne serije Selo Dolje, baba se češlja, pre 10 godina je prvi put došla ovde kod Ajde, upoznala topli doz, volela ga kao rođeni dom i od tada vrlo često dolazi ovde u goste. I danas bi ona bila tu da nije bolesna, ali pruža svu podršku i pozdravlja topli dom i njegove stanovnike. Ona je Topom dolu posvetila pesmu. Izvini, ja možeš da držiš mikrofon, tako da moj, pa sagledaš mi tekst. Tako da ću morati ja sami. Pročitat ću Ljiljaninu pesmu. Topli do, crveno selo. Na vrhu sveta vije se selo, ušuškano u krvotok zemlje crvene, od prošlih vekova sazdano celo, duhova junaka vide se sene. Toplinu ovi, ovu mnogi su hteli, staricu u planinu i zub njen moćni, al da osvoje dolinu nisu uspeli, i crveni miris i mir njen noćni. Kaplju sa kuća crvene suze, žale za onima što ih nema. Vreme je stalo, Bog ga uze, za neke bolje ljude ga sprema. I reka crvena kroz selo teče, skakuće vijuga obale čika. Crveno se smiri tek uveče, kad se u njoj vidi nebeska slika. I sve je duplo u ovoj reci,
bistrina njena nebo i zvezde, al kad otvori dveri ljudima, deci, njima se čini da nebo jezde. A kad jutro se probije kroz kršna brda, hiljada lasta nebom zaplovi i vazduh se čini kao da mrda, crkutom svojim dušu mi lovi. Kada se skupe na žici od struje ko u svesci notnoj čudesne note, i Bog se smeška kad ih čuje, ja od muzike divne i lepote. Crvene me grudi od radosti, crveni mi pogled koprenu skida, i krv mi buja ko u mladosti, a telo drhti od crvenog stida. Crveno mi srce zarobi selo, i ja mu se vraćam, tu sam na svome. Crveni me dahom svu obuzelo, ja mu kličem, evo me dome. Osjećam nestvarnu Božju snagu u ovom selu na kraju sveta, u ovom zelenom prirodu blagu, upijam u dušu i duša cveta. Poštovano toplodolstvo, vi ste čuli Zorana Svejovanovića koji je izvodio Vostani Srbije i Dragicu u Žarevu koja je recitovala stihove pesme Crveno selo. Dobrodošli na naš prvi festival slobodnih reka i planina. Vi prisustvujete istorijskom događaju jer će ovaj festival biti tradicija u mnogo narednih godina. Verujem u to da će nas neki novi klinci naslediti i nastaviti ovu manifestaciju. Festival je kruna izvojevane pobede upravo ovde, u toplom dolu. Ne samo u Srbiji, već i u svetu čulo se za malo hrabro selo podno stare planine. Ovde se desila velika pobeda nezaštićenog i običnog čoveka nad onima koji su monstruozno ovu reku hteli da stave u cev. Staroplaninski čovek nikada neće pristati na to da se ova reka koja sada teče upravo iza vas uništi. Jer bez ove reke ovde nema života. 120 dana meštani sela Topli Do su ovde na ovom mostu iza vas čuvali i branili reku od bahatog investitora upravo ovde na barikadi uz Logorsku vatru. Ako ste prvi put u Toplom Dolu, verujem da i vi, kao i svako ko ovde prvi put dođe, osjećate koliko je ovo mesto posebno. Trebalo bi da znate i to da je svaki od 25 ljudi koji ovde živi, koje ste već verovatno upoznali, svedok i branilac ove reke lično. Sada ćete čuti toplodolsku himnu koju izvodi Peda harmonikaš. Pedo malo i stavljaj zađi naprijed. Ili ovo. Toplog dola i granice, pokolenja vrati nova,
ode narod, usta kamen sivi, popli dole, još jednom ovo živi. Branili smo naše reke, muški obranili, al gle muke stiže požar na staroj planini. Branili smo naše reke, muški obranili, a gle muke stiže požar na staroj planini. Sveta Petko zaštitnice, od Podunola i granice, pokolenja vrati nova, na ognjišta prave duva. Toplodolci nisu sebični, pa smo kao pravi entuzijasti došli na ideju da pokrenemo ovu manifestaciju kako bi i mnogi drugi ljudi mogli da uživaju u ovoj jedinstvenoj prirodi, živim ljudima ratnicima, selu koje je u stvari muzej i u pričama meštana. Sigurni smo da nema nikog koga ovo selo neće očarati i komu se uvek neće vraćati iznova. Unapred se izvinjavamo ako smo malo nespretni i ako sve ne ide po planu, ali to će biti razlog da sledeće godine prevaziđemo sebe i da ovaj festival bude uvršten na listu međunarodnih događaja. Za večeras je bilo planirano nekoliko gostiju da vam se obrate. Među njima je bio i naš poznati reditelj Goran Marković, međutim zbog zdravstvenih razloga on nije mogao da dođe, ali ga to nije sprečilo da podršku i Toplodolcima i ovom festivalu pošalje putem video poruke. Dragi prijatelji na Staroj planini, jako mi je žao što ne mogu da budem sa vama, odavno sam to želao. Bio sam jedan puta i to je bilo nezaboravno i stalno sam sebi ponavljao da moram ponovo da dođem i ovo je bila odlična prilika, ovaj festival koji pravite, međutim, iz zdravstvenih razloga ne mogu da dođem, ne smijem da putujem. Ali hteo bih da kažem da su ljudi koji su na Staroj planini za mene jedini pravi pravcati heroji u ovoj zemlji. Svi i ovi koji, pa i ja u krajnjoj liniji, koji učestvujem u ovim internet porukama i komunikaciji zapravo ne radimo ništa praktično. Ali ljudi koji su uspeli da odbrane svoju životnu sredinu, svoj svet, svoj život, su jedini pravi heroji. Zato moram da kažem da vas jako poštujem i da vam se divim. I to nije samo fraza, ja sam to nekoliko puta već rekao i prijateljima i javno. Vi ste jedini pravi pravcati heroji ovog doba. I zato bih želeo da provedete tih nekoliko dana festivalu koji će biti sigurno skroman, ali značajan, lepo i da se zabavite, da malo promenite misli, a ja obećam da ću sledeće godine na sledeći festival doći i doneti neki moj film ili jednostavno doći da vas podržim. Hvala mnogo, prijatno, držite se. Zahvaljujemo se našem reditelju Goranu Markoviću. U ime domaćina večeras ću vas pozdraviti dr. Srđan Cvetković i kasnije malo Miljan Stojanović. Dragi gosti, prijatelji, Toplodolci i Toplodolstvo, najprije svima dobroveče i dobrodošli. Dobrodošli u Slobodnu ekozonu Topli Do, dobrodošli na prvi festival slobodnih reka i planina. Ovde, pre 3 godine, na ovom istom mestu, skupili smo se nas nekolicina, možda nas je bilo 20-30, da sprečimo prevođenje ove prelepe reke u Zavojsko jezero. Bili smo očajni, tu i naši prijatni temštani i neki ljudi koji su se javili preko društvene mreže, branimo Toplodolsku reku tada, i nismo mnogo verovali da ćemo i uspeti.
Međutim, pokazalo se ako su ljudi uspešni, ako su složni, da mogu da postignu mnogo. To se pretočilo u jedan veliki pokret, Odbranimo reke Stare planine, koji je zajedno sa Savezom mesnih zajednica Stare planine, našim prijateljima Temperima, uspeo ono što mnogima nije pošto za rukom. Mi smo odneli jednu veliku pobedu ovde baš na ovom mestu, ja je nazivam da su to ekološki srpski termopili. Posle te bitke sve je bilo lakše, a pre nedelju dana ta pobeda je neki način zvanično zakucana u mestu Rakita. Međutim, dragi ljudi, čoveka u životu ne određuje samo ono protiv čega se bori. To bi bilo jako tužno i pogrešno. Već ono za šta je svim srcem i šta želi da uradi u životu, kakve vrednosti želi i šta želi da izgradi. E pa, mi ovim festivalom želimo da izgradimo i nešto novo. Da probudimo život na Staroj planini, jer bez toga naša pobjeda ništa ne vredi i ne treba se toliko ni radovati. Tako je! Šta mi želimo, ja ću da ne dobim previše reći u nekoliko teza. Slobodni ljudi, slobodne reke, slobodne planine. Slobodni ljudi oslovljeni na tradiciju. Mi moramo od naših predaka uzeti ono što je najbolje. I negovati, obnavljati. Ne mislim samo na kuće, već i na neki slobodarski duh koji je nas je pratio kroz vekove i ove boštake koji žive po planinama. To što doba hajdučije. Mislim i na druge vrednosti, na borbu za očuvanje prirode, za razvoj turizma, ali ne bilo kakvog turizma. I ne smemo ovdje dozvoliti novi Kopaonik i novi Zlatibor. Stara planina mora biti stara, a nova. Jer je sam Bog dao to ime stara, a to je, treba da bude brend. Dakle, to je drugi pravac. I treći pravac mi ovdje želimo na ovom mestu, a nadam se će nam pomoći naši prijatelji, da napravimo škole, kampove, da negujemo prave vrednosti, da širimo to plodolstvo. Znači, ta ideja plodolstva znači i toleranciju i život čoveka u skladu sa prirodom, a ne samo sa prirodom, već sa drugim istim takvim dobrim i pravim i slobodnim ljudima. Dakle, to je treći važan pravac, ovdje treba se dešavaju i kampovi i škole. Mi želimo ovu zgradu iza vas da pretvorimo u muzej života staroplaninskog čoveka. Svaki dinar koji ovdje zaradimo na suvenirima i od naših donatora i prijatelja uložit ćemo da sljedeće godine ta zgrada izgleda potpuno drugačije, nešto nalik ovoj zgradi iza mene. I da se tu održavaju i priredbe, da to bude i dom kulture i kafana i mjesto različitih događanja, radionica itd. itd. Dakle, ne bih vas više zavio, to je smisao festivala promovisanja takvih vrednosti i on je nastao na ovim barikadama, upravo kod tog ognjišta koje sada gori, ja mislim da počnemo na trojicu. I to je bila ideja, da ovo ne bude samo festival, nego sastajalište slobodnih, dobrih i hrabrih ljudi Srbije. Hvala vam na pažnji i živjeli. Čućete ponovo Dragicu Žarevu, koja će izvesti odlomak iz dnevnika Popa Đorđa, napisano 1869. Vraćajući se kao sveštenik u moje selo, moji dobrodušni seljani, svi skupa s ženama i djecom, dočekaše me ispred sela. Videvši ih, ja se skinem s konja, metnem na sebe bidrahilj, s krstom u ruci blagoslovim ih i pođem k njima. A oni k meni sa suzama radosti u očima i svi mi poljubiše ruku i krst. Ovo me je tako tronulo, da i ono malo reči što im u uzbuđenju mogado reći, izgovorim drhtavim glasom. Radost i zadovoljstvo mojih seljana ne beše manje od radosti moga oca i matere, koji su se u suzama kupali, ljubili Sveti Krst, ruku i grlina. Tako pod epitrahiljom i s krstom u ruci krenem se u selo, gdje sam u svakoj kući na zahtev osvetio vodicu. To beše najsvečaniji dan u mome životu,
a i za moje seljane kojima sam docnije bio sve i svja, koji su me poštovali kao najrođenija oca i voleli kao brata, pa su i u krv i u vatru docnije sa mnom pošli za milu i svetu slobodu. Mojim radom oni su mi toliko poverenja poklonili da sam im bio vođa, a oni za mnom išli s puno ljubavi i vere. Istim načinom ja sam i u kući počastovan bio prvom čašću i starošinstvom, uz pripomoć moje drage braće, neumornim radom, štednjom i ekonomijom, naša je kuća postepeno počela napredovati. Meni kao svešteniku veše osobito zadovoljstvo da u časovima kad parohijskog posla nisam imao, radim svaki domaći posao koji je pod mojom rukom uvek valjano ispadao. No od prvih i najglavnijih briga veše mi da podignemo crkvicu, što smo naskoro učinili uz pripomoć dobrih i pobožnih hrišćana iz okoline. To veše neokrečena čatmara sa prikupljenim starim ikonama, prostim utvarima i odjejanjem. No to veše isto kao najveličanstvenija katedrala, puna svakog praznika i staraca i ljudi i dece, koju u ropskoj tuzi pod pritiskom behu u njoj kao anđeli puni vere, ljubavi i nade. Mislim da našeg domaćina zaista ne treba predstavljati, ali dobro, kako red nalaže, Miljan Stojanović, predsjednik mesne zajednice, dobro. Bravo! Bravo! Dobro večer svima koji ste večeras ovde došli da podržite ovaj skup. Ja se zahvaljujem u svoje lično ime i u ime svih toplodolaca. Ovaj dan treba da služi da svake godine se naša pokolenja, naša deca sete šta su to radili njihovi očevi, majke, bake, deke 2019. godine u Toplom domu. Tako je, brate! Toplom domu, mada to izgleda malo ovako čudno da u 21. veku, Toplom dolu se 2019. godine branila reka. Toplom dolu se branio Topli dom, Toplom dolu se branila cela Stara planina. Srbija! Tako je. Ja ću iskoristiti par minuta da se ponaosob zahvalim ljudima koji su učestvovali u odbrani Toplog dola, a nisu bili ovde sa nama na barikadi. Posebno to želim da objasnim mojim toplodolcima, koji su bili okosnica odbrane svog sela. Ja slobodno mogu da kažem da je prošle godine nastala nova narodna izreka, a ona glasi, ne daj Bože da se toplodolci složi. Oni su se složili, pritekli su nam u pomoć još puno drugih ljudi i mi smo uspjeli. Moram da napomenem da ta borba nije bila samo naša. Šta ću prvo da vam kažem? Borili smo se jedno godinu dana. Godinu dana sam ja svaki dan ovde dolazio sa mojim drugarima, prijateljima i čuvali smo našu reku. 120 dana smo držali barikadu na ovom mostu. 120 dana smo mi spavali na ovom mostu. Ovde je svake noći bilo od 30 do 80 ljudi. Svi ti ljudi su volili Topli dom, volili reku i bili spremni da se bore sa nama. Kao što sam i rekao, sad ću da pomenem par ljudi. Ne mogu sve, bilo ih je puno, nadam se da mi se neće neki naljutiti, ali osjećam obavezu da to učinim. Na prvo mesto stavio bih Temštane. To su naši komšije. Ljudi sa velikim istorijatom koji već našu reku brane 40 godina, odnosno ovde je Toplodolska, a dole je Temštica. Ima ih puno, neću ih puno nabrajati, ali verujte mi da na svaki poziv, posle 15 minuta, armija ljudi je stizala ovde i bili su spremni
da se sa nama zajedno borimo. Naravno, nikako ne mogu da, a da ne pomenem ORSP. Večeras su ovde ljudi iz ORSP-a, ne svi, ima koji su bili ovde, sad nisu mogli ili su sprečeni bili da dođu, ali ima koji su ovde sad prisutni. Mogu samo da nabrojim nekoliko od njih, naravno prvi je Aleksandar Jovanović Ćuta, evo ga ovde sa moje desne strane. Čovjek koga sanjaju političari, čovjek koga sanjaju investitori, ja sam siguran u to. Dušan Bodiroga sa moje leve strane. Čovjek koji se trudio da cela Srbija na najbolji mogući način vidi šta smo mi sve ovde ovo radili. Žao mi je što ovde među vama ne vidim Aleksandra Panića. Svi vi znate Aleksandra Panića, neću za čoveka ništa da kažem, dovoljno je samo pomenuti njegovo ime. Tako je. Tako je. Nikako ne mogu da napomenem jednog od heroja odbrane Topodolske reke, Maricu Stamenović, koja je bila sprečena da dođe, možda će sutra ili preko sutra doći, bravo, žena, bravo, koja je 90 dana držala kuhinju ovde gore, bravo, s pomoć Snežane Đorđević, žena koja je spremila preko 3000 obroka za branio te reke. To je veliki uspeh, bravo, bravo. Dalje bih želeo da se zahvalim i gospodinu koji nije Toplodolac, ali je već 5-6 godina sa nama, to je čovjek iz Kruševca koji vodi ovaj planinarski dom ovde, Srba Dobrosavljević, čovjek koji nam je 120 dana ustupio njegove prostorije, nije dovodio turiste, a mi smo imali na raspolaganju za odmor ljudi koji su dežurali na barikadi. Srbo, jel te ima negdje? Na kraju, osjećam obavezu, neću da me neki pogrešno shvate, ali moram da pomenem čovek koji je 35 godina čuvao našu granicu. 30 godina čuvao našu granicu, sad kad je otišao u penziju morao je da čuva našu reku. Slučajno je moj otac, Stojanović Zoran, koji je predvodio neku novu jedinicu koji je jurišao na gorile koje je doveo investitor ovde. I na kraju, moram da pomenem jedno ime. Moji Toplodolci, molim vas da me dobro saslušate. Čovjek koga ste stalno gledali na TV-u, niste ga gledali ovde sa nama na barikadi, nije učestvovao u borbi, ali čovjek koji je svakog dana, možemo reći, rame uz rame bio sa nama. On se borio direktno sa onima prsa u prsa koji su izdavali ovakve smrtonosne dozvole za naše reke. To je profesor doktor i dekan Šumarskog fakulteta, gospodin Ratko Ristić. Hvala vam pažnju. Uživajte u toplom domu, uživajte u lepoti Stare planine. Živjeli. Sada ćete ponovo čuti Zorana Sve Jovanovića sa pesmom Da li čuješ mi vas? Da li čuješ mila moga vranca kras? Da li čuješ za planine zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Aj pa, pukni zoro, svoju dragu da ljubim.
daleko, vidim ođak si, staru šljivu, plodnu njivu, vraćam se kući i živim, a najboljih nema, odneo ih boj, čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Aj pa, puhni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Aj pa, puhni zoro, svoju dragu daj ljubi, ali mele grudi da joj zagrli. Goran Če Ivanović, zavite po dosti. I da dođe to ovdje sada. Miljan je već najavio čovjeka koji će vam se sada obratiti, dakle, profesor doktor Ratko Ristić, dekan Šumarskog fakulteta u Beogradu. Bravo! Dragi prijatelji, dobrovečer. Veoma mi je drago i čast mi je što sam ovdje večeras sa vama. Želim da se zahvalim organizatorima na pozivu. Pre svega, moj najdublji respekt Topludolcima za borbu koju su vodili nekoliko meseci i na onaj konačni čin kada su oterali investitora da mu ime ne pominje. Za mene to nije bila samo jedna akcija kojom je trebalo braniti reku koja ovdje život znači. To je bilo iskazivanje najčistije žeđi za slobodom. Dakle, Topludolci su smogli snage da na pravi način iskažu kako žele da žive i kako čuvaju ono što čini njihov život i suštinu njihovog bića. I to je u suštini bio pravi izraz žeđi za slobodom. Ja im zaista zahvaljujem što su celoj Srbiji pokazali kako to izgleda. Kada sam prvi put ušao na Staru planinu davne 2004. godine, došao sam kao neko ko se sa stručne strane bavi nekim aspektima prirode, zaštite reka, i nisam poznavao puno ljudi. Međutim, vremenom dolazi na Staru planinu su učestali kako na onaj knjaževački deo, Babin Zub, kada radio restauraciju skijališta, Stara planina, zatim Visočki kraj, kada sam upoznao Slavinju, Jelovicu, Dojkince, Senokos, Visočicu i sve one druge vodotokovi i predale koji predstavljaju jedno od najmarkantnijih područja Evrope kada se govori o geodiverzitetu, biodiverzitetu i netaknutom kulturno-istorijskom nasljeđu. Dakle, područje Stare planine sa svojih skoro 1100 km kvadratnih koje se prostire na 4 opštine je jedan od najvrednijih delova evropske teritorije. I ljudi koji se bave svim ovim aspektima veoma dobro prepoznaju šta je Stara planina. Kada su počele aktivnosti oko zaista ekspanzivne gradnje malih hidroelektrana derivacijnog tipa, to stalno naglašavam, ja sam se kao jedan, mogu da kažem, usamljeni pojedinac na nivou neke republičke revizione komisije pri Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture pobunio kada je trebalo izdati dozvolu za malu hidroelektranu Pakleškica na reci
Visočici. I to je odjeknulo kao jedna vrsta skandala. I prava je sreća što sam u svojim brojnim dolascima na Staru planinu, a i kroz informacije koje sam dobio od ljudi sa Stare planine, razumeo kakva bi ekološka katastrofa bila izgradnja jednog takvog objekta. I onda su me na neki način prepoznali ljudi iz organizacije Odbranimo reke Stare planine, onda su se aktivirali i pojedinci sa Univerziteta u Beogradu, da napomenem profesora Predraga Simonovića sa Biološkog fakulteta. Ovde prisutni gospođe Dragana Đorđević sa Instituta za hemiju, tehnologiju i metalurgiju. Moram da pomenem Srpsku akademiju nauka i umetnosti i pokojnog akademika Marka Anđelkovića, koji je bio generalni sekretar SANU, koji je inicirao održavanje simpozijuma pod nazivom Uticaj malih hidroelektrana na životnu sredinu. I mislim da je to bila jedna izvanredna prekretnica gde je javnost shvatila kroz predavanja izuzetnih inženjera, da pomenem Veljka Dimitrijevića, bivšeg direktora javnog preduzeća Srbija vode, zatim profesora Branka Đorđevića sa građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, profesorku Jelku Isailović sa Nobrnju i profesora Predraga Simonovića. Dakle, ti ljudi su kroz različite aspekte prepoznali šta ta gradnja znači za reke i kakva je to tragedija. Nema blaže reči, čak je tragedija eufemizam za reke kada se prave takvi objekti. Naravno, tamo su bili i predstavnici investitora, jer su priliku da iznesu argumente imali i jedni i drugi. Pre nekoliko dana izašla je u štampanoj formi knjiga, odnosno zbornik radova sa tog skupa koji je održan prošle godine u junu u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, i ja sam dostavio, čini mi se, organizaciji Odbranimo reke Stare planine taj dokument u PDF formatu i zamolio bih sve koje ta tema zanima da preuzmu taj dokument i da pogledaju šta je izneto u našim predavanjima u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Međutim, moram da kažem da je ta naša mala pobora na nekom akademskom, institucionalnom nivou, koja je u svakom slučaju imala određenog odjeka u javnosti, nekako bila ne tako masovno prihvaćena. Do trenutka kada se uključila organizacija Odbranimo reke Stare planine, i evo ja moram ovako javno se zahvalim Aleksandru Jovanoviću Ćuti. Za njegov bespogovorni aktivizam u kome nije bilo nikakvih kalkulacija. Dakle, Ćuta je, mogu tako da kažem, kolokvijalno, narodski, imao petlju da pristupi Vučiću, da traži sastanak, i bili smo kod Vučića na tom sastanku 28. septembra prošle godine. Isto tako je tražio od Ane Brnabić, koju je bukvalno presreo na ulici, da nas primi, i mi smo o svemu ovome razgovarali. I Ćuta je imao jedan stav u kome je tražio da se zaštiti Stara planina, da se zaštite reke i da se poštuju pre svega ljudi koji tu žive. I rekao je, ako država ne radi svoj posao, mi ćemo da radimo posao države. Tako da ono što se desilo i u Rakiti, ono što se desilo u Topljem dolu, je posledica jednog sinhronog delovanja nekih ljudi iz akademske zajednice i ljudi koji su živeli u najugroženijim sredinama. I ja zaista mislim
da je sinergija i simultano delovanje na ta dva načina dovela do jedne javne spoznaje koliko je ta gradnja loša stvar. I mi imamo zaista neke dobre poteze u javnim sferama, gde je recimo Pirot izbacio iz prostornog plana lokacije za male hidroelektrane. Brojne opštine i gradovi u Srbiji su poništili već izdate dozvole i čini mi se da je javnost već dovoljno postala senzibilna da ovakve stvari više ne mogu tiho da prođu. I moram da kažem da smo Ćuta i ja tuženi od gospodina investitora, da mu ime ne pominjem. Nećemo. I prosto je smešno bilo kada sam čitao optužnicu u kojoj je pisalo da je iznošenje mojih stavova vezano i za toplu do nanelo njemu duševni bol i da je to smanjilo njegov društveni ugled. Tako da, eto, život nosi razne paradokse. Ovo je jedna priča koja je za sada završena uspešno, međutim, svi treba da imaju na umu da nema opuštanja. Dakle, ovo samo treba shvatiti kao jednu fazu, jedan period koji se završio tako kako se završio, ali će se javljati neki novi pametnjakovići koji će želeti vođeni isključivo pohlepom i ličnim interesom opet da iskoriste ono što pripada svima nama. I to nikada ne treba da se dopusti. Tako je. Hvala. Tako je. Tako je. Evo, samo vam programa želim u svoje lično ime da se zahvalim profesoru Ristiću što nas je ovako udostojio njegovog prisustva i da kažem da je to jedini čovjek koji može danas da se okupa u to podružnjskoj reciju svi mene, vjerojatno, i sutra ću ga obučiti kako se spusta na glavačke u Kovanom domu. Bravo, Srki! Idemo s otru Kovani domu. Još jednom ćemo čuti Dragicu Žarevu, koja će pročitati još jedan odlomak iz dnevnika Popa Đorđe Ignjatovića, ovog puta to je odlomak iz godine 1875. Luki, ja te molim za asistenciju, isto, što malo. Čuveni zlikovac i Tirjanin, Arnaut Borfeta, skupi 500-600 koje ni zama, koje bošivozuka i krene se na nas, a ja ga sa seljanima i tih 10 dobrovoljaca pričekam iznad sela Zaskovci 11. jula. I tu otpočnemo pod mojom komandom boj, koji je pola dana trajao. No uzaludna je bila srčanost mojih seljana, moje hrabrenje i hrabrost dobrovoljaca. Mi smo morali da podlegnemo 6 puta jačoj sili, boljem oružju, municiji. Oni nas nadbiše i selo Zaskovci upališe. Dobrovoljci nam odoše, a ja se vratim sa seljanima u selo. No i u njih beše ušao veliki strah, te se gotovo svi razbegoše kod dece u planinu, od begovima. 14. jula ja, moj brat Kosta Gaga, Stanko Marić, Goga Stanković i Goga Rančić, dogovorimo se u pustom selu kod moje kuće na Doksatu šta ćemo i kako ćemo. Ja bejah izuo opanke da se na suncu osuše, jer breše prošlog dana kiše, pa sam se popeo bos na šljivu da uhvatim roj koji se onda pusti. Taman već pola roja smamio u košnicu, a brat mi Kosta poviče: beži, izgibo smo. Mašim oči prema selu i ugledah mnogo Turaka, Čerkeza i Cigana, kako niz brdo Crveni breg jure k selu kao kurjaci. Bacim pušku i pčele koje me grozno izujedaše. Brat mi dodade pušku i počnemo begati. Ona trojica već behu pobegli. Torbu se epitrahiljem, trebnikom, krstom, svetim mirom i nožnicama, koju sam uvek sa sobom nosio, zaboravih poneti, a takođe i čarape s opancima. Povratak. Kad smo bili u selu, imali smo šta videti. Užas,
i pustoš. Od 64 kuće ostale su samo 3. Sve ostalo kao kuće, košare, staje i ambari. Sve je pretvoreno u pepel. Nigde drvceta živog. Sve izgorelo. Samo kamene zidine stoje i od njih još jara ide, a sirote žene nariču i kukaju po njima. I mi udari smo u plač. Ostali smo goli bez ičega i bez krova. Sva muka naša, sav trud naš, sve tekovine naša pretvorena je u pepeo. Kuća nad podrumnom pločom pokrivena, ambar sa žitom nad podrumom, takođe pločom pokriven. Dve štale sa malukom, dve košare, mehana s bakalnicom i podrumom, žito, maslo, sir, sudovi sa piće, 700 oka vina. 270 ovaca, 85 koza, 63 grla govedi, 7 jarma volova, 7 konja, 12 krmača, 40 košnica, guske, kokoši, kace sa sirom i maslom, pokućstvo, čerge, pređaj šta ti ja znam još. Sve to opljačkano i pogoreno. Pre toga 9 seljaka naših bude zarobljeno po zbegovima i oterani u Pirot, gde su ih kod stare crkve pod nadzorom držali. Pogledam decu, bleda i iznurena, tek im duša u nosu. Žene iznurene, lomne, braća tako isto. Ostali smo bez ičega. Našto će nam onda život? Ovako smo decu doveli na ognjište. Ako me i pogube, ostaće braća, a da ih vodim u tuđ svet, gde ni porušenih zidina ne bi imali. Ne mogu, stoga kažem, braći. Ajte i mi da idemo, pa šta nam Gospod Bog da. I krenu smo se u Pirot. Još jednom ćete čuti Miljana Stojanović, on će mu se obratiti, hoće još nešto da vam kaže. Na samom kraju, što nemamo više govornika, treba da znate još jednu vrlo bitnu stvar. Dvoje ljudi su zaslužni što smo mi večeras ovde i što je ovaj festival večeras zaživeo. Prva među njima je Snežana Ilić. Bravo, Snežka! Žena koja je pokrenula ceo ovaj projekat. A naravno, Cvetković je saradnji sa njom nastavio. Uložili su puno truda, puno energije. Više meseca su izgubili na organizaciji ovog festivala. Tako da, molim još jedan veliki aplauz za njih dvoje. Hvala ti. Dobro veče svima i nastavljamo festival Slobodnik reka i planina i ja moram da kažem, pošto su se svi zahvaljivali, ja moram da kažem da ja imam zaista tu želju da se zahvalim i Vladi Maniću, čoveku koji je snimio one divne filmove i čoveku koji nije pomenut, ali je uradio neke od najlepših kadrova koji su se Stare planine i jedan od pionira svega toga kada je krenulo, pa zbog svega toga. I želim da se zahvalim i Srđanu što je izabrao da ja moderiram čitavo ovo veče i s obzirom da je sve super, ja bi imam jednu malu primetbu. Kada me je Srđan prvi put zvao, ovo je trebalo se zove Festival slobodnih reka, planina i slobodnih ljudi. Dakle, ljudi su nestali iz čitave ove priče, ali mislim da bez slobodnih ljudi mi nećemo imati ni slobodne reke, ni slobodne planine. Sa vama su večeras profesor dr. Ratko Ristić, Srđan Cvetković, Aleksandar Jovanović Uta, pretpostavljam da ih ne treba predstavljati. I s obzirom da je ovo zamišljeno kao tribina, ja bih malčice pokušao da uozbiljim čitavu ovu priču. Jedan od najvećih mislilaca
21. veka, Yuval Noah Harari, je u svojoj knjizi napisao da čovek zna da stvori mnogo, mnogo stvari, ali i zna to jako dobro da upropasti. I on je to napisao u knjizi 21 savet za 21. vek. I kao glavni primer čitave priče je on naveo da su zapravo hidroelektrane stvar koju je čovek smislio kao jako, jako dobru stvar, ali na kraju smo sve uspeli da upropastimo. Profesore Ristiću, da li smo sve uspeli da upropastimo? Ako pogledamo celokupnu istoriju ljudske civilizacije, to je jedna hronologija nasilja nad prirodom. E sad, čovek, ljudske zajednice imaju tu imanentnu potrebu da zadovoljavaju svoje potrebe. Ljudska civilizacija se povećava, sad nas ima oko 7 milijardi, do sredine veka će nas biti 10 milijardi i eksponencijalno raste ta žeđ i potreba za resursima. Ima jedan vrlo zanimljiv detalj, kada su kineska i američka delegacija pregovarale o emisijama gasova koji izazivaju efekat staklene bašte, u međuvremenu su se Amerikanci povukli, jer ne žele da se i na njih primenjuje neki standard koji su svi drugi bili spremni da prihvate. Onda je argument Amerikanaca bio: vas Kineza je mnogo i vi ste najveći zagađivači na planeti. Ali je kineskinja vođa delegacije rekla da jedan Amerikanac, kada se ukupna emisija zagađenja, odnosno gasova staklene bašte, podeli s brojem stanovnika, emituje 5 tona ugljen dioksida po čoveku godišnje, a u Kini je to 0,8 tona po čoveku godišnje. Dakle, dok mi ne dostignemo vaš nivo i vašu potrošnju, niko nema moralno pravo da nas ograničava. A onda su Amerikanci rekli, ali to će značiti da su svi svetski resursi pojedeni i da je planeta pred kolapsom. A Kinezi su rekli, to nije naš problem. Dakle, ljudska civilizacija je jedan izuzetno agresivan faktor koji planetarni ekosistem dovodi u stanje sve veće napetosti i prosto je neizvesno kako ovaj liberalni ekonomski model, koji je zasnovan pre svega na apsolutnoj dominaciji tržišnih principa, čuveni analitičar liberalnog hegemonizma Thomas Molnar kaže da savremena civilizacija ne prepoznaje više tradicionalne forme organizovanja, kao što su tradicionalne crkve, tradicionalna društva, nestaje nam patriarhalni moral i da je sve svedeno na individu, odnosno na potrošača. Dakle, liberalni model više nije sposoban da pomiri očuvanje životne sredine i sve veće potrebe ljudske civilizacije. To se naravno očituje i na primeru male Srbije, pa pored ovih malih hidroelektrana mi stalno imamo nasrta investitora na ono što je najvrednije u životnoj sredini, ne samo u ruralnim delovima, nego i u hiperurbanim celinama kao što je Beograd. Svi ste svedoci pokušaja uništenja Košutnjaka da bi se napravilo 320.000 kvadrata stambenog prostora. Nekoliko godina postoji namera da se na Adi Ciganliji poseče 14 hektara šume da bi se napravili ekskluzivni golf tereni sa 18 rupa, a skoro je plasirala i ideja da se na Avali napravi ski staza u zaštićenom području, koje je pre skoro 150-160 godina pošumljavao nepismeni knjaz Miloš, a danas neki pismeni hoće to da iseku. Dakle, svaka generacija ima obavezu da se suprotstavi tom autodestruktivnom impulsu koji ljudi očigledno nose i jako je teško zaista
predvideti šta će biti sa planetarnim ekosistemom, recimo, za 50 godina? Evo, da pitam i Srđana. Razgovara, Yuval Noah Harari je istoričar. On je čovjek koji je, da, jedan od najvećih i najvećih mislilaca. I u jednom trenutku on kaže da svi ljudi misle da je istorija zapravo pravedna. Istorija nije pravedna, nego spoj događaja koji su se dešavali u jednom određenom periodu. Koliko su ovi ljudi na ovom području promenili neke stvari? Dakle, taj neki građanski aktivizam koji se javi ovde na ovoj staroj planini, koliko je on to menjao? Pa, kako ti kažem, to ne možemo sad u ovom trenutku da znamo. Suviše smo i vi i ja u događaju, to je proces koji traje. Ja se nadam za 10 godina možemo da pričamo o tome kako smo u nečemu uspeli. Mi smo uspeli u nečemu, a to je da sprečimo, recimo, uništenje prirode i da očuvamo naše reke, bar se u ovom trenutku to čini kao istina, ali da li će to biti tako za 10 godina, vidjet ćemo. Ali i da smo uspeli da sačuvamo reke i planine, rekao si na početku, kao što ste citirali našeg kolegu, da ako ne probudimo život i ne ostvarimo nešto više od toga, osim očuvanja same prirode, mi zapravo i nismo mnogo uspeli. Slobodne reke i planine ne vrede mnogo bez slobodnih ljudi, baš iz ugla živućih ljudi. Tako da, eto, to bi bio odgovor na vaše pitanje. To ćemo tek znati. Mislim da je generalno i ova korona i ove bolesti u kojima živimo, savremenog sveta, nešto što ukazuje da je poremećena harmonija. Još su stari filozofi u antičkoj Grčkoj govorili o tome da je čovek zapravo živi u harmoniji i da je odsustvo harmonije preterivanje u nečemu, je li tako? I kada se pretera u nečemu, tipa u jelu, u piću, u nezdravom životu, nastupaju šta? Bolesti. Na neki način čovečanstvo je čovek, je li tako? I kada pretera u nečemu, zastrani, nastupaju bolesti kao neki simptomi i putokazi da nešto treba, je li tako, menjati. Pa o tome smo pričali, je li tako, već eti. Dakle, ova bolest je zapravo putokaz i opomena da čovek, odnosno čovečanstvo, treba da nešto da menja, da se čovek i ta trka za profitom nekako uskladi, jer bez profita se ne može, tako, bez onog što čega svega živimo, tako što bi rekli novinari, ali mora da se uskladi sa nekim održivim razvojem, sa prirodom, i ta harmonija između čoveka i prirode mora da se na neki način ponovo povrati. Aleksandra Jovanovića Ćutu, ljudi pretpostavljam da najviše znaju po tom nekom građanskom aktivizmu i po svemu tome. Ja ću pored Hararije uvesti jednog od mojih omiljenih pesnika, to je Joe Strummer, čovjek iz benda Clash. Njemu je na grobu piše i dan danas "Without people you are nothing", dakle, bez ljudi ti si niko. Koliko je teško okupiti ljude da stanu iza nekog zajedničkog cilja? Prvo, hvala Srđanu Cvetkoviću na nečemu što će sigurno trajati godinama. Ovo što se večeras dešava je nešto što je potrebno isto kao i voda, to je očuvanje tradicije i kultura, kulturni sadržaj u okviru nečeg što zovemo turizam, u okviru nečeg što se dešava ovde na Staroj planini, koji je u šoku ove godine, s obzirom broj ljudi koji vidim ovde dolaze. Šta si me pitao? Kako okupiti ljude? Da. To treba pitaš Dragana Josića, a ne mene. On je odgovor za sve ovo što se ovde dešava. Da nije njega bilo, ne bi bilo ni svega ovoga. To je čovjek koji pobudio svima nama nagon za preživljavanjem. Nažalost, to se dešava je samo na Staroj planini. Srbije uspavana, Srbija je ne reaguje na nešto na što bi morala da reaguje, to je na otimanje osnovnih elemenata. To su vazduh, voda i zemlja, eto, mi smo tu da zapalimo vatru. Kako su se okupili ljudi? Pa ne znam sada da ti kažem. Tako što su
nekako ovde dospeli su tačni sa otima nešto što bez čega što uslov života, na kraju krajeva sva ova naselja ovde nasobine, nastale su i bogomolje, nastale su pored vode. Ja sad samo zamišljam šta bi se desilo pre 100 godina, recimo u Krivom Viru, 920. godine, zamišljam svog pradedu Đorđa, zamislimo svi naše pradedove koji su pretekli iz svih ratova i pojest toku i konačno su došli na svoju zemlju, sve što su želeli da se vrate na svoju zemlju i da žive od nje. I sad se pojavlja investitor iz budućnosti i kaže, ej, ja sam taj, ja ću da vam pravim električnu energiju, bez nje ne funkcioniše više savremeni svet, vama će biti mnogo lakše, imat ćete svetla, imat ćete sijalice, tako da je uslov za to da vam otmem, da vam ovu reku otmem, bukvalno da ona nestane u mojim cevima. I šta bi se desilo? Šta bi taj Miran Pito bi naš staroplaninski narod uradio takvom nekom investitoru iz budućnosti? Obesili bi ga prvi tu. To su zakoni prirode, prosto mi o tome ne možemo sad racionalno da raspravimo kako se desilo. Mnogi su mi pitali marketinški stručnjaci kako ste vi to uradili, kako što smo majice. Eto, vjerovatno tako, mi smo motika, a evo pored mene večeras struka i rešenje svih problema u ovoj zemlji jeste građanski aktivizam koji okuplja struku i motiku. To je rešenje. Ja mislim da je to ključ svega ovoga što se ovde desilo i odgovor na tvoje pitanje i odgovor na sva buduća pitanja na svim mestima gde neko smisli da vam kasapi šumu, spohlepe, da vam otima vodu, da vam truje vazduh. Evo sutra u Smederevu će biti veliki protest građana. Šta oni traže? Čist vazduh. Je to mnogo? Od koga to zavisi? To ne zavisi ni od onog koja je Kinezima dao Železaru Smederevo ili Bor i tako da je to zavisi isključivo od građana. Ukoliko se okupe u dovoljnom broju ko znaju šta im je cilja građanska inicijative za razliku od političkih stranaka, tačno znaju šta su im ciljevi. Imaju odgovore na osnovna životna pitanja građana. A što se tiče, i to je ključ, što se tiče političke strane, kad nema ništa protiv se ljudi organizuju na tom nivou, ali misle da su one ogadili Bogu i narodu. Tako da od Parkića do Cvetića, sve do Smedera i Bora, to je sve naše. Čija voda? Naša. Prema tome to ne sme niko da takne, ako tako postaviš stvar u startu, onda sve samo ide po sebi. To je nekako, mislim da je to odgovorno. Evo ja, zaista nećemo da dužimo previše, ali profesore, ono što moram da vas pitam, Ćuta rekao kako bi se mi ponašali naši preci. Možemo li mi ove 2020. da razmišljamo na isti način na koji su razmišljali moj deda Vladimir 1920. ili mi ipak treba i da menjamo na neki način mišljenje? Da li na bolje ili na... Da li isto razmišljamo kao naši dedovi? Pa, teško je reći da razmišljamo isto ili slično kao naši dedovi, jer su se okolnosti spoljašnje koje formiraju mišljenje značajno promenile. Da se nadovežem na ono malo pre, šta je to pokrenulo ljude što marketinškim stručnjacima koji su pitali Ćutu nije bilo jasno? Ćuta je dao deo odgovora, struka i motika. Međutim, ono što nije merljivo novcem, prognozama, kalkulacijama, to je emocija. Dakle, ljude je ponela neka zajednička emocija i zato smo imali jednu takvu vrstu masovnosti. Još nešto, nekada, ja ne verujem da su nekadašnja društva bila mnogo humanija od ovog današnjeg. Možda su čak bila i daleko brutalnija. Međutim, u tim društvima znala su se neka pravila igre. Postojalo je nešto što je hijerarhija prioriteta. Postojao je neki patrijarhalni moral sa svim svojim prednostima i ograničenjima. I bahatost i banalnost koju pokazuju današnji investitori, čini mi se da nije bilo moguće tako lako plasirati, jer iako nam možda to sad deluje kao provincijalni način razmišljanja, tada je postojala odrednica, a šta će ljudi reći? Dakle, onaj ko je donosio odluke, uvažavao je neke ljude i razmišljao je
o posledicama svojih poteza. Danas smo često svedoci da se mnoge odluke donose sa stavom baš me briga šta će ljudi reći, pa ako prođe, prođe. I još nešto, mnogo smo pominjali Yuval Noah Hararija, on koristi jedan fantastičan izraz koji se zove izmaštana stvarnost. Šta je izmaštana stvarnost? To je stav o nečemu, o nekoj pojavi, o stanju u nekom društvu koji deli dominantna većina u nekoj ljudskoj zajednici. Ljudi veruju da je nešto baš tako kako oni zamišljaju. Šta se sad dešava u svetu? Mi imamo više od 2 milijarde ljudi koji nemaju pristup zdravoj pijaćoj vodi. Svakog dana nestane 28 hektara šuma u svetu. Nestanak vegetacije je jedan od najvećih generatora klimatskih promjena. Mi na Balkanu... Imamo predsjednika Brazila koji je... Tako je. Takav kako je, da. Koji ni koronu ne priznaje podobno. Dakle, mi na Balkanu do kraja ovog veka imaćemo povećanje srednje godišnje temperature za 5 stepeni i imaćemo manje padavina od 5 do 20%. Šta će to doneti u praktičnom životu? Mnoge kulture poljoprivrede koje mi sada gajimo jednostavno više neće moći da opstanu. Imaćemo masovne procese sušenja šuma u brdsko-planinskim oblastima. Kad nestanu šume, krenuće erozije, krenuće mnogo češće poplave. Nažalost, naša država se ne bavi strateški merama koje će primeniti u narednih 5, 10 i 15 godina da bi na neki način ublažila ono što nas čeka za 30 ili 50 godina. I to je prosto neverovatno da smo mi svi donekle uljuljkani u nekoj izmaštanoj stvarnosti i izmaštanoj budućnosti da će sve biti u najboljem redu. Dakle, vreme je da se svi pokrenu i da brinu o budućnosti. Živio! Koliko, Srđane, kao istoričar, shvataš čitavu tu priču da te stvari koje smo mi naučili iz prošlosti moramo na neki način drastično da modifikujemo? Pa šta znam, najlakše i najbolje je da se čovjek uči iz tuđih iskustava, ali u principu istorija nas uči da čovjek ne zna da uči iz svog iskustva, i tuđih iskustva, pardon, već da najčešće mora da prođe neku svoju ličnu katarzu ili kolektivnu katarzu. Ja mislim da je mi na neki način danas kao i srpsko društvo i kao čovečanstvo na neki način prolazimo i upravo je profesor Ristić pričao o tome. Mi na neki način pokušavamo danas da se suočimo sa tim liberalnim modelom koji pretpostavlja da je profit glavna stvar u našim životima. I naravno da je to jedna od stvari i opet ću se vratiti na to pitanje ravnoteže i harmonije. Ono je, znači, ukazuje da danas je čovečanstvo na neki način u debelom raskoraku između trke za profitom, za gradnjom mini hidroelektrana, za eksploatacijom svega i svačega, šuma, reka, potoka, kamenja, čega god, i da u toj trci za profitom na neki način ljude gubi orijentaciju, a sve bolesti, znači, nastaju iz toga. I otuda i korona i druge bolesti koje se ne vide ovako javno, i depresije i razni oblici, znači, duševnih bolesti koji se javljaju u gradovima pre svega, su, znači, upravo posledica toga. Znači, ja sam skeptik da čovjek može da uči iz tuđeg iskustva, to bi bilo bolje za sve nas. Da pročitamo negde u knjizi, čovjek je prošao to i to, mi to nećemo da radimo i sad ćemo biti bolji ljudi. Mi moramo da prođemo kao čovečanstvo i kao srpsko društvo kroz mnoge traume i prolazimo ih i nadam se eto da će te traume da nas nauče nečemu i da ćemo kao generacija sad ljudi koji žive na zemlji i u Srbiji da pokušamo da promenimo neke stvari. I ovaj festival i ovo sve što radimo
i ovaj pokret Odbranimo reke i drugi pokreti u Srbiji koji teže da uspostave tu ravnotežu sa prirodom. Nadam se da ćemo nešto uspeti. Ako i ne uspemo, bar smo pokušali, a i to je nešto za živog čoveka, je li tako? Da. I da skratimo priču, da ne dosadimo. Ne, za kraj želim da pitam svu trojicu. Jedno pitanje koje, dakle, čuo sam ga, i to jeste, oprostit ćete mi, nadam se, malo građansko pitanje. Ali to je pitanje, vas trojica živite u Beogradu. I sad, čitava priča koja vaši protivnici koji postavljaju vama je kako ste vi iz Beograda došli da branite reke, stare planine, što to nisu radili i ljudi iz lokala? Ajde, čut. Ajde, čut. Pa, najčešće njega pitaš, što on te obrađeni? Njemu je bilo najčešće i napreće. Ja ne znam više da sam Beograđan iz Staro planine, zbog što sad kod treba se vraćati u Beograd, ne znam da dolazim privremeno od Beograda, bi se vratio na Staru planinu i obrnuto. Što sam češće na Staroj planini i planiram ovde da dalje nastavim. Nadam se da se nisi naljutio zbog pitanja i... Ne, i da sam se naljutio, nema veze. Ne bi ti rekao. Rekao bi ti se naljutio, znam. Ne. Ko šta pita ko je Beograđan, ko je Staro planinac, to ćemo da vidimo u budućnosti skorijoj i mislim da će mnogi ljudi da sve svoje, ko god bude mogao da obavlja svoje poslove od kojih živi, to raditi u prirodi. I to vidimo, prosto ljudi sve više imaju potrebu da se sklanjuju iz one ludnice i vidimo da ovde imamo sad problem, evo, imamo saobraćajni špic prema pravcima, Topli do i Dojkice. I šta sad imamo stotine kola ovde, nema šta traže kola ovde od Temske do Topog dola. Znači onaj ko mora dođe kolima, doći će kolima, to su ljudi koji žive ovde i ta služba dostane i tako dalje. Parking lepo dole u Temsku, a ovde električni autobusi, nek špartuju, nek prevoze turiste, nek se voze električnim biciklima, to za početak. Drugo, ko od Pikavca do gradnje ovde kuća, materijalima, ovde nema se gradi blokom, znači mi moramo znamo kakav mi to dobro dohoćemo. Ovde je došla pre arhitektonska struka, prostorni planari, evo ima ih ovde, oni treba da kažu kakav to mi topli do želimo. Naravno, koji može da primi mnogo turista, ali ne smo da ga unakazimo iz najbolje namere, to isto važi za sve ovde druga mesta na Staroj planini, dakle mi moramo da imamo plan. Kako mi to Staro planinu želimo, ona je ranjiva. Znači, ako ćemo pravimo hektare parkinga, kao na Zlatiboru, evo vidim, u prostorni plan su probali da ubace nekoliko lokacija, evo nekoliko, ima ih ovdje iznad Topog dola, da nam popiju svu vodu gore kod Telčine, Frankensteine i tako dalje, grade ih na 1500 metara nadmorske visine. Svi normalni grade dole u Nizijama, a svi oni koji hoće da se skijaju u Sanku, ne znam šta gore, u živu snegu, imaju žičare pa se penju gore. Tako da je i dalje najranjiviji deo, to je osnovni resurs, to je voda. I dalje će imati problem s ovim ludacima koji hoće da nam uzmu vodu, a da sebi normalno strpaju velike pare u džep. A što se tiče ovog dela pitanja koji se odnose na to ko je u gradu, ko je na planini, to ćemo tek da vidimo. Ja sam siguran da ćemo mi uskoro se svi seliti negde, svi sve više vremena provoditi. Evo škole, pitanje je da će se više ići u školu. Deca nam to završavaju preko kompjutera, što ne bi bilo u prirodi. Plan je da se što više dece male od 3. razreda osnovne škole, a sve do kraja škole dovode, vi se sećate koji su stari, svi smo provodili vreme 15 dana rekreativne nastave. To je vreme koje nam se svima duboko urezalo u sećanje, u emotivno sećanje. I ajde da se vratimo, to nije to neko tek tako smislio. Ajde da smislio, ajde da odavljamo, sve nam škole zvrje prazne. Ajde da što više dece dovodimo na Staru planinu i to će biti dovoljno za početak da imamo taj nekakav plan kako mi to Staru planinu želimo. Još jedna stvar, država nije sposobna niti da brani reke, niti da sprovede ono što piše u uredbama o parku prirode Stara planina. Savremena društva zapad je tu brigu o svojim najvrednijim prostorima podelio između građana i države, tako da ja očekujem da će to kroz zakon morati da se gura, da građanske inicijative, struka i građani podele tu brigu o ovom prostoru, to država sama ne može da radi. Mogu samo o prostoru da pitam, pošto, evo, Aleksandar kaže da zapad je to uredio na neki drugi način.
Možemo li pratiti u potpunosti sve te njihove smernice ili treba praviti neke potpuno autentične, hajde da nazovem tako, sisteme? Prvo da se nadovežem na ono prethodno pitanje, kakva je moja veza sa Starom planinom i sa rekama u ovom kraju, sem toga što ih ja volim. Ja sam profesor na Šumarskom fakultetu i predajem, osnovni predmet mi se zove bujični tokovi i erozije. To su upravo te reke. Tako da je za mene vrlo emotivno pitanje brige o tim rekama. A na komentar investitora, pa šta ti neki koji žive u Beogradu brinu o nečemu na Staroj planini? Pa ja bih samo dodao da su investitori i ovde u Toplom dolu i ovaj investitor koji je radio u selu Rakita, takođe su ljudi iz Beograda. Dakle, da li je normalno da neko iz Beograda dođe u potrazi za profitom i da uzurpira živote ljudi koji žive ovde? Dakle, a na ovo pitanje kako je to uređeno na zapadu, pa oni su sad dostigli jedno stanje ravnoteže između potreba nekog razvoja i onoga što su potrebe građana. Dakle, politika je postala senzibilna na artikulisanu volju građana kada je u pitanju bilo koji aspekt zaštite životne sredine. Međutim, ja moram da kažem da oni do toga nisu došli zato što je to palo s neba. Građani su se tamo izborili za tako nešto. To je više decenijska, veoma naporna borba. I posledica te borbe je činjenica da vi na gotovo svim filozofskim fakultetima u zemljama anglosaksonskog sveta i zapadne sfere, da tako kažem, imamo predmet koji se zove filozofska etika. Dakle, filozofska i ekološka etika. Dakle, oni su stvorili i u filozofskom smislu, u socijalnom smislu i u praktičnom smislu jedno senzibilno društvo koje uvažava stav građana. I ja sam imao prilike da učestvujem u praćenju nekih projekata koji su realizovani u Zapadnoj Evropi. Tamo je jedna od osnovnih odrednica kvaliteta projekta kakva je volja građana i da li oni to prihvataju ili ne. Ako građani ne prihvataju, od projekta nema ništa. Dakle, mislim da je to rešenje i za našu zemlju, ali da bi građani došli u poziciju da se pitaju na taj način, moraju da se izbore za to. Evo, Srđan završava ovo večer sa svojom porukom i najavom za sutra. Pa evo, mene nikad ne pitaju kako se zove, zašto se ja, mene više pitaju šta ćeš ti u Beogradu. I tako ću da završim, znači ja nemam taj problem. Kao što znate, ja sam ovde do 6. i 7. godine odrastao, posle toga svakog leta sam bio 2-3 meseca ovde. I sad često dolazim i mnogi me pitaju da li živim u Beogradu ili ovde, tako da mene to ne pitaju, više bi me pitali možda šta ćeš bre ti u Beogradu. I da završim ovo veče, da vam se zahvalim. Bili ste divna publika, možda smo malo odužili i dosadili. Sutra nas čeka ovde jutrenje uz rakiju, kafu, možda je sir ili nešto, neko meze. I onda krećemo oko 9 sati na neki od programa, na neke pešačke ture, koje je do Midžora, koje je onako lud, drugi sa slabijom kondicijom do Piljskog vodopada, a treći onako jedna ležerna tura do najlepšeg Vidikovca ovde do Kule, ovde na nekih 20 minuta. To bi bilo to za večeras, za kraj naš prijatelj, slobodni strugar, Zoran Sve Jovanović. Uživajte, družite se, čuvajte se i vidimo se sutra ujutru. Hvala gospodinu Veljkoviću, hvala televiziji Pirot. I to je to što imam da kažem. Živeli. Prijetno. Dobro, završio je svadbu. Da.